Vidjet ćemo sada kako se na izgled obična iracionalna jednačina može rešiti na neobičan način. Ali pre nego što rešimo samo ovu jednačinu, da vidimo kada je ona definisana. Pa definisana je ukoliko su ove potkorne veličine pozitivne ili eventualno nula. Što znači da za prvi kvadratni koren x na kvadrat mora biti manje ili jednako od 16, a za drugi kvadratni koren x na kvadrat mora biti manje ili jednako od 9. Složit ćemo se da je presek ova dva uslova zapravo ovaj drugi. Dakle, iracionalna jednačina ima smisla ukoliko x na kvadrat manje ili jednako od 9. To možemo zapisati i na sledeći način, da x mora biti između minus 3 i 3, gde x može uzeti vrednost i minus 3 i 3. S druge strane, ako je x nula rešenje, ove jednačine, tada sledi da je minus x nula rešenje. Zašto ovo? Pa prosto zbog toga što je naša iracionalna jednačina po nepoznatoj x na kvadrat. Samo se x na kvadrat javlja kao nepoznata, pa bez obzira da li je to x pozitivno ili negativno, svakako će x na kvadrat imati istu vrednost, pričamo o ovim suprotnim brojevima x0 i minus x0. Navikli smo da svaku iracionalnu jednačinu rešavamo tako što je kvadriramo u određenom trenutku. Međutim, ovde nećemo kvadrirati. Zašto nećemo kvadrirati? Pa, da li nam je poznat izraz oblika kvadratni koren iz 16 minus x na kvadrat, odnosno kvadratni koren iz 9 minus x na kvadrat? Da li se on može dobiti još negde, a da nije u pitanju iracionalna jednačina? To je trik pitanja. Pokušat ću da pomognem. Pa, posmatrajmo pravougli trougao. Šta ako je hipotenuza 4, a jedna kateta x? Kolika je druga kateta po Pitagorinoj teoremi? Druga kateta je očigledno kvadratni koren iz razlike kvadrata hipotenuze i poznate katete. Dakle, ova kateta horizontalna će biti 16 minus x na kvadrat, sve pod kvadratnim korenom. A šta ako sada na ovaj pravougli trougao nadovežemo još jedan pravougli trougao, čija je kateta opet x, ali je hipotenuza 3? Tada će ova horizontalna kateta biti kvadratni koren iz 9 minus x na kvadrat. Međutim, nama je poznato da je zbir ove dve katete 5, jer to piše u našoj jednačini iracionalnoj. A kakav je trougao čije su stranice 3, 4 i 5? Pa ovaj trougao je pravougli i to je baš pravougao ovde, jel, petica je hipotenuza. Na šta se svodi zapravo ovaj zadatak? Pa zadatak se svodi ne na rešavanje iracionalne jednačine, već na izračunavanje visine pravouglog trougla, čije su katete 3 i 4, a hipotenuza 5. Kako ćemo izračunati visinu ovog pravouglog trougla? Pa prosto preko površine trougla. Površina trougla s jedne strane je 3 puta 4 kroz 2, je poluproizvod kateta, a sa druge strane, površina trougla jednaka je proizvodu, poluproizvodu hipotenuze i visine. Dakle, 5 puta x kroz 2. 5 je stranica, x je odgovarajuća visina. I sad, prosto rešavajući ovu jednačinu, dobijemo da je x jednako 12 petina. Ili, ako vam je draže, 2,4. Međutim, kako smo već zaključili da ako znamo pozitivno rešenje, tada ćemo znati i negativno rešenje, možemo konačno da zapišemo da je rešenje naše iracionalne jednačine plus, odnosno minus 2,4. Krajnje jednostavno i neobično za iracionalnu jednačinu, zar ne? Hvala na pažnji, pozdrav!